Želim tu da istaknem da je gradonačelnik i lokalna samouprava u razgovoru sa poslovodstvom podržala ideju da se u sklopu te hale 2 u jednom delu formira linija za obuku radnika, s obzirom da u gradu već ponestaje radne snage i cilj je lokalne samouprave i nas da obučimo mladu radnu snagu, ne samo za našu fabriku, nego i za ostale koji se bave tekstilom. Tako da kažem, u jednom delu ove hale koje se sada oprema, bit će instalirane i linije za obuku mlade radne snage, tako da je to još jedna novina koja mislim da je dobra i da treba i dalje da se na tome radi. I gradonačelnik je podržao tu ideju, lokalna samouprava će svakako da se uključi tu i materijalno i tehnički i tako, ali o tom potom kad to zaživi.